koje seze ih. Jel se sećate jednog junaka antičkog koji ušao u jedan labirint i zato što je imao jedno rijadino klupko, on je izašao iz tog labirinta. Ja mislim da je vaš stvaralački um, vaša mašta, upravo to rijadino klupko i nemojte nikada da ga izgubite, stvarajte. Stvari gde mi vežbamo naš mozak, vežbamo naše ideje, prosto sazrevamo napred, napredujemo kao ljudi i mi se sa tvojim radima vidimo da se svega da se vidiš, pokazuje različit skok ličnosti svih mladih ljudi koji eto, rade i napreduju u raskoj i što mi je baš drago sad kad vidim ovde. Ovo je ovako kad pogledamo retrospektivno, samo vidimo sad te napredike stvarno predivno. I da, mi eto, radimo, održavamo te ovaj, neke, pa nisu to baš sad stare, da kažemo, ovaj, tehnike rada i izdržavanja, ali neki koji eto, nisu sad baš u vrhuncu popularnosti, ali mi ih ovde održavamo i kroz taj konkurs i kroz sve ove radove i inozemne konkurse, naš konkurs za stream, gledamo da radimo, napredujemo i da širimo eto, te ovaj, karikaturu i te lepe ideje. Zahvalila bih se svoj deci i svim roditeljima koji su dovodili decu na časove u svim uslovima koje smo prošli, znate već, svih ovih nekih zavrzlama koje smo imali. Ali smo završili jednu školsku godinu i nadam se da se rezultat to ovde vidi i da ćete uživati dalje. I hvala vam svima puno, smiješno se raspođu.